Pozdrav svima, dragi moji pratioci i subscriberi. Ako želite da imate ovo u ruci, ostanite sa mnom u ovom videu i u ovom serijalu. Ono zbog čega sam ja danas izuzetno radostan je to što se konačno pojavio i izašao je moj 4. priručnik Prompt Engineering za tvoju budućnost, za radi uz veštačku inteligenciju, vodič za novu digitalnu eru. Ovo je najnoviji priručnik koji možete da pronađete na srpskom, engleskom i na nemačkom jeziku na mom sajtu. Ako još uvek niste, pozivam vas da lajkujete ovaj video, pretplatite se na moj YouTube kanal i da krenemo kroz 5 sledećih videa da biste shvatili kako funkcioniše ovaj sistem i da bi zaista stekli ono sa početka videa. Ja sam tu da vam pomognem da vas dovedem do tog cilja. Prema tome, vežite se, krećemo. Svet se menja brže nego ikada. Poslovi za koje su ljudi učili godinama nestaju. Ne zato što ljudi nisu sposobni, već zato što su mašine postale brže, preciznije i dostupnije nego ikada. Ali dok jedni gube, drugi tiho napreduju. Nisu programeri, nisu naučnici, nisu genijalci. Oni imaju samo jednu veštinu. Znaju kako da razgovaraju sa veštačkom inteligencijom, odnosno kako da joj daju pravu komandu da ona izvrši sve što je potrebno. Ta veština se zove Prompt Engineering. To nije programiranje, to je moć jasno formulisane misli. Onaj ko zna da da jasan signal, dobija jasan rezultat. A jasan rezultat ima vrednost, a vrednost se plaća. Ovo nije znanje za sutra, ovo je veština koja donosi novac danas. Prompt engineering je sposobnost da veštačkoj inteligenciji tačno kažeš ko je, šta radi, za koga radi i u kom formatu isporučuje rezultat. Loš zahtev daje loš odgovor, ali jasan zahtev pravi profesionalni sadržaj. To je razlika između onoga ko probava veštačku inteligenciju i onoga ko zarađuje uz veštačku inteligenciju. Zarađuje onaj ko zna da koristi AI da kreira sadržaj, ponude, prezentacije, digitalne proizvode, automatizovane procese, brže nego bilo ko drugi. Zato sam pripremio, napisao i preveo ovaj priručnik i servirao ga vama, ne da bi ti objašnjavao šta je veštačka inteligencija, to već znaš, već da ti pokažem kako da je pretvoriš u izvor prihoda. Ako vam se dopada ovaj prvi uvodni video, pozivam vas da lajkujete kanal, pretplatite se i link koji vodi do mog priručnika se nalazi u pinovanom komentaru. Možete doći na stranicu, pogledati priručnik, pogledati detalje i tamo ga možete i kupiti. To je sve za ovaj video, vidimo se u sledećem vrlo uskoro. Pozdrav svima!